Dame i gospodo, Ženska TV i evo nas u novom ciklusu emisija Ko o čemu, u kojima ćemo se, kao što naši putokazi kažu, baviti pretežno temama ljubavi, porodice, uspeha, sreće, jer to je ono što čini naš život bogatijim. I evo, baš sam danas za ovu emisiju bila inspirisana knjigom moje koleginice Sanje Marinković koja se zove Moja mera sreće ili Kako živeti po meri svojih želja, a ne tuđih, ja bih dodala očekivanja. I u pomoć smo pozvale i doktora Nika koji se izuzetno dobro razume u sreću, čak je tome posvetio, odnosno dostizanju sreće, posvetio knjigu svoju doktor Nikovu opasnu knjigu u kome nam savetuje da postignemo ugovor sa samim sobom, jer to je preduslov da čitamo knjigu, u kome se obavezujemo nikada više neću biti ništa manje od onoga što mogu biti. Dobrodošli, Sanja Marinković, TV novinarka, autorka i voditeljka i doktor Nik. Doktor Nikola Čanak, ja ću reći ukratko šta ste sve. Može da pročitam. Jer to ujedno odgovara na pitanje kako sebe više voliti. Dakle, doktor Nik je studentsko dete, dobar đak, lekar, učitelj, specijalista, humanista, besednik, motivator, sanjalica, naučnik, hedonista, forenzičar, preduzetnik, gurman, sportista, trener, primenjeni psiholog, majstor, morfolog i tako dalje. Kosmopolita. Ima puno toga. Gde je tu suprug? Ima i suprug i otac i deda. I suprug i otac i deda i ujedno pozdrav za Jelenu, suprugu doktora Nika sa kojom je zajedno napisao ovu opasnu knjigu. Iz ljubavi. Pa dobro mi došli. Hvala. Ovako. Prvo, moram izviniti, Sanja, da počnemo doktora Nika, da primetim da mu je porasla kosa od kad je poslednji put bio kod nas na Ženskoj TV. I jeste to da bi vaše ćerke bile srećnije? Isključivo. Ja sam vrlo pragmatičan i doduše ima i tu malo onog intelektualnog cinizma, pošto većina mojih vršnjaka je ostala bez kose, pobegla im kosa, međutim, klinke su se otimale oko neke lutke za češljanje i on se rekao nema dve lutke od iste vrste, rekao, ali će tata pusti kosu pod jednim uslovom, a to je da naučite da frizirate, pa tata će ići u emisije i na predavanja, tako da sljedeći put ako me vidite sa kikicama i ekotonom, da znate da je to... Nisam prolupo, nego... Neki pramenovi, tako. Jer ja sam malo u specifičnoj poziciji, pošto ja deda tata, znate, pošto i peto unuče na putu, jel da, dijapazon od 4,5 do 38,5, tako da... Čekajte, 4,5 je vaše dete, najmlađe, a najstarije 38. Čerka je 38,5. I čekajte da kažem onima koji ne znaju, 7 dece imate, je li tako? 7. I 5 unučića. Hoćete se zaustaviti? 5 je na putu. 5 unuče je na putu. A s decom se završili? Mislim, 7 tačka, nema više. Ako tako odluči njegova supruga. To rekao, da li još? Ako supruga tako odluči. Sad samo izvinite radi pravednosti i istine, da vidimo koliko ste stvarno srećan čovjek. Ste beše imali 2 ili 3 supruge? To jest, ova vam je treća. Ova vam je druga supruga. Ovo je treća. Treća. To. Znači imate... Da, dobro. Dobro, da vam kažem, i tu postoji metafora. Pošto je ovo Ženska televizija, onda ću reći, jedina stvar koju sam znao u životu, od malih nogu da želim, pošto su moji roditelji bili u veoma sretnom braku, nekakva romeovsko-julijska ljubav i tako dalje, meni to bio ideal. Nažalost, supruga i ja smo iz te naše detinje ljubavi i braka ne samo izgubili 2 dece, nego i mogućnost da imamo porod i tako dalje, pošto se nismo mogli složiti oko toga da usvajamo i da tako pravimo porodicu. Ja sam krenuo dalje za tom svojom životnom vizijom, misijom i tako dalje. I znate kako, uvijek se setim oca koji je vrlo mlad umro, on je rekao, znaš, obrni okreni, na kraju ostane to nasljeđe, ta biologija. I često se setim toga, znate. A da li je to za muškarce zapravo izvor sreće? Jer mi smo primetili mnogi muškarci koji iz raznih razloga se razvedu ili idu dalje, razmnožavaju se i u 2. i u 3. braku. Da li za muškarce sreća znači broj dece? Pa izvinjavam se, koristim samo biološki zvanične termine. Dobro, ali istini za volju, kvantitet u bilo čemu u životu nije presudan. Prema tome nema to veze. Osim u novcu, jel? Nema to veze. Pa nije ni u novcu, da vam
kažem, ja sam sticajem onoga što radim sretao ljude i milijardere. Apsolutno ne postoji nikakva suštinska korelacija između toga. Znate, onog trenutka kada čovek ima dovoljno novca da može da servisira ono što je njegova mera života, ima uslove za sreću. Dođe smo do Sanje i do njene mere, nego samo da citiram Aristotela, pošto ja sam se, drage moji gledatelji i gledalci, ozbiljno pripremala, ne samo za dvoje sagovornika, nego na temu sreće. Kaže Aristotel, čovek želi bogatstvo, ne da bi bio bogat, nego da bi bio srećan. Ja bih samo dodala da verovatno ljudi zbog toga žele i slavu. Ali to ćemo još da prodiskutujemo da li onaj ko se obogati zaista može da bude srećan ili još mora dalje da se trudi, jer po mom mišljenju, a i čitajući sve ovo, sreća zahteva napor. Sanja, jesi ti ovu knjigu o sreći napisala da bi pomogla i sebi ili si ti već toliko srećna radeći danonoćno? Ja mislim da u životu treba da odlučiš da budeš srećan i da tako prihvatiš život. I moguće da sam ja to tek sad shvatila u ovim mojim zrelim godinama, ali knjiga je pre svega, moram da kažem, neka moja intimna ispovest o tome kako su se moje devojačke iluzije o sreći menjale od onog trenutka kada sam imala možda 17, 18, 19, 20 godina, pa do toga kako se one menjaju danas kada sam neka žena u zrelim godinama koja već lete i lete 40. godine. I onda sam odlučila da, pre svega zahvaljujući gostima, a između ostalog si i ti itekako prisutno u ovoj knjizi, koji su me svojim pričama o životu, o iskustvu, o sreći, o ljubavi, o patnji, o bolu, o braku, o deci, svojim pre svega mudrim pričama i citatima, inspirisali da pre svega napišem svoju ličnu ispovest koja je začinjena njihovim ispovestima. I tako sam napisala jedno delo koje ima tako 200 strana, ima 11 poglavlja koje su onako vrlo intrigantnih naslova i tiču se pre svega sreće u ljubavi. Znači, pre svega se tiču sreće u ljubavi. Da li je sreća u ljubavi zapravo, po tvom mišljenju sad, posle svega toga, ipak ključ neke sveukupne sreće ili je to možda ipak mladalačka, romantična? Da, znaš šta, ja imam jednu tezu, a to je da stvarno mislim da smo mi svi srećni u zavisnosti od toga koliko smo voljeni. Ali ne mislim samo voljeni od strane svog bračnog partnera ili dečka, nego koliko smo voljeni u životu od strane možda i kolega sa kojima radimo i porodica u kojoj živimo i prijatelji koji nas okružuju i mislim da pre svega to od toga zavisi. Ja sam to tako shvatila i to je ono o čemu ja i najviše pričam u magazinu i u mojim autorskim emisijama. I shvatila sam da slušajući i muškarci i žene koji su pričali o sebi, a verujem da su pričali samo istinu, bar ono što je u tom trenutku bila istina, da to tako može da se zaključi. Mi stvarno jesmo srećni u zavisnosti od toga koliko smo voljeni. To da ja sam sigurna. Pa tu spada i ta ljubav koju imamo sami prema sebi. A poslednje poglavlje u toj knjizi koje se mnogo ženama dopalo nosi naziv Kako ostariti, a ostati mlada. Tako da i do toga danas zavisi sreća. Zavrnula sam knjigu baš na tom mestu. Baš na toj temi, znam. Tako, između ostalih tema, pa zato moram da žurim da bi stigle sve da ih obradimo. Recimo, novac utiče na naš seksualni život. Jeste, koliko novac. I između ostalog, jedna od najintrigantnijih poglavlja koje su žene volele, najviše citirale, moram da kažem da zahvaljujući knjizi koja je u prodaju već 3-4 nedelje, žene sam shvatila da podlače citate, pa slikaju, pa šalju drugaricama i kažu stalno kad ti negde iskoči neki citat. Treba da kačite na frižider, molim vas, ili na viseći element. Nećeš verovati, i to su čak radile. Onda okače pa meni slikaju da ja vidim šta im se najviše dopada. I uglavnom se to sve vrti oko sličnih stvari. Najviše se dopao onaj citat da je svakom u životu dozvoljeno da zavrti ringišpil ljubavi 2 ili 3 puta i da će možda zbog toga biti blesavi kada je reč o okolini, ali da je to svako ima pravo na svoju meru sreće i može da se venča i da bira koliko god puta u životu želi, koliko god da ga okolina osuđuje. Ne mislim na Beograd, nego na manje sredine, tamo su predrasude strašne. I onda, između ostalog, da ja stvarno verujem da žene, odnosno da mame treba da strahuju od toga kome će srce sutra pokloniti njihova ćerka, da ne nađu na nekog ko će čije će žrtva sutra biti. Misliš da treba da strahuju ili da ne treba da strahuju? Pa da treba da strahuju. Da mame treba da strahuju pre svega od toga. Ja da imam ćerku, ja bi recimo od toga strahovala. Da ne naiđe na neku, da se izrazim budalu koja će sutra da je uzme srce i pamet i da ona bude nečija žrtva, već da svi treba da se fokusiramo na sebe i da pre svega se trudimo da pošteno zaradimo svoj novac, a ne da očekujemo da ćemo celog života trošiti partnerov novac. Jer tu ja mislim da sreće nema, iskreno. I mnogo su me osuđivali muškarci zbog te knjige, moram da ti kažem. Neki su čak rekli, ne da više žene čitamo tvoju knjigu, svašta me je posle toga pitala. I ima jedan detalj koji je isto vrlo intrigantan se ima, to je priča o prevari. A to je da li treba prostiti prevaru i povratnik nevernika u bazu.
Dakle, o tome ima puno priča i ispovesti publike, moram da kažem, koja meni dušu otvara tek kada se kamere ugase. Pa kaži mi sad nešto malo o tome. Da li ko više oprašta preljubu, žene ili muškarci? Ja mislim da su, sudeći po ispovestima publike, to moram da kažem, jer javne ličnosti manje više neće možda potpuno da budu otvorena knjiga kada je o tome reč, ali moram i da citiram Suzanu Petričević, koja je jedna od onih koja je u mojoj emisiji rekla da njena najbolja prijateljica, koja je govorila bravo, bravo i davala je podršku u poslu, je u stvari bila žena sa kojom je njen muž nju varao. I dok se ona žena osvestila, već je bilo kasno. Da, to nam je još jedna od tema, a to je koliko prijateljstvo, odnosno prijatelji čine našu sreću, ali i našu tugu. Kaže majka Tereza da je u prijateljstvu zapravo najveće sreće. Ja sad ne znam šta bi pre pitala doktora Nika, ali najprije bih htjela da nam vi kažete kojih je to 7 oslonaca srećnog života ili ti well-beinga, dobrobiti. Se slažete bar donekle sa mnom? Da sam nešto ubala neku težu iz ličnog iskustva. Ja se apsolutno slažem s vama. Pošto, izvini, samo Snežana, moram da kažem publici da ja nisam nikakvu stručnu literaturu koristila. Ovo je isključivo priča iz mog prvog lica, iz ono što sam ja shvatila. Radeći emisiju, a mnogo sam radila te teme u poslednjih 17 godina, svašta sam čitala i spremala se, slušala mnogo mudrije i pametnije od mene. Evo, pogledajte vi to, koliko tu ima literature. Jeste, i tako izgleda priprema. Tako da, ako sam bar nešto ubala, ja sam srećna. Ne, apsolutno ste u pravu, zato što, znate, ja sam malo atipičan. Me nekad pitaju otkud ja u raznim oblastima kojima se bavim i tako dalje i šta su moje pak specifičnosti. Ja kažem upravo to. Ja sam puno čitao u životu, pa sam onda svašta proživeo, pa sam onda sve to nešto, da kažem, ukrstio kroz i lično iskustvo i kroz tuđe iskustva i onda od toga napravio, da kažem, neku svoju sliku. Tako da ste apsolutno u pravu. Nemojte zaboraviti da sam ja, da kažem, živeo i sa seksualnim nasiljem i sa fizičkim nasiljem ove ili one vrste kao forenzičar. Pa kao forenzičar, 25 godina preko ovih ruku, prošle 1000 leševa i tako dalje. S druge strane, život na 4 kontinenta, rad u 57 zemalja, znate, tako da meni ako neko priča o multikulturalnosti ili o seksualnim ili ne znam kakvim bračnim, parabračnim relacijama, sve sam ja to proživeo. Ja sam kraj 60-ih doživeo u Kaliforniji u vreme seksualne revolucije. Kad pričate o ljubavi, znate, ja sam starovremski... Vodite ljubav, a ne rat. Pa ne, starovremski gimnazijalac prema tome. Vi kad pričate o ljubavi i spominjate Aristotela, za mene je to odmah priča o 11 vrsta ljubavi. Na jedan način se voli partner, na drugi način otadžbina, na treći otac, na četvrti majka. Prema tome, i to je različiti aspekt. Jedino nevolja što ljudi čak semantički ne razumeju gro stvari, a kamoli dubinski, suštinski. Dobro, da se vratimo na onih 7 što se tiče sreće, znate, ideal svih ljudi je da budu sretni. Prema tome, to, da li je to uslovljeno materijalnim, u kojoj meri, sve zavisi i od konteksta. U materijalnom kontekstu, naravno, da je to jedna priča. Tu smo blizu studentskog doma. Ja pamtim vreme kada je na spratu u studentskom domu bio jedan sako koji se koristio kad se ide na ispite ili venčanja i tako dalje, u varijanti u kojoj ti ljudi nisu bili ništa manje sretni nego neko ko danas kaže da je sretan. A opet, s druge strane, činjenica je da karikaturalnost većine ljudi koja se između ostalog iznutra prepoznaje po osjećaju nesreće, nezadovoljstva, anksioznosti, granične depresivnosti i tako dalje, je posljedica upravo toga što ta sreća prvo je nešto što mora biti definisano od čovjeka samog, a ljudi se sobom najmanje bave. Bave se nabijanjem nosa u tuđe krevete, tuđe brakove, tuđe novčanike. A opet, s druge strane, vi imate paradoksalnu situaciju gde život nisu spojeni sudovi. Prema tome, to što si ti veoma, kako se kaže na ulici, lovaran ili to što si poznat ili ne znam šta, ne znači da si sretan i da si deficitaran u drugome. Pa čak i ako si pored toga lep i zgodan i sve to imaš, opet ne mora da znači da si srećan. Ali tih 7 stubova na kojima počiva kvalitet života kao pretpostavka da čovjek bude sretan, moraju biti koliko toliko popunjeni i armaturom i snagom i visinom i tako dalje. Znači, fizičko zdravlje, broj 1. Ako taj hram ne funkcioniše, džabe sve unutra. Duhovno, emotivno, intelektualno, socijalno, ekološko, okruženje i naravno poslovno.
Sad vi imate varijantu kad mi dođe neko pa kaže, znaš, ja ne znam, izgorevam na poslu, ja ovo, ja ono. Ja kažem, ti imaš ozbiljan problem. Ti imaš ozbiljan problem jer tebi je zahvatio Nojev sindrom. Ti si se zabio glavom u posao, zabio u hobi, u ovo, ono, zato što te negde toliko nešto žulji, a nemaš petlju da presečeš ili da pogledaš, da onda, znate, jer ta ravnoteža, znate, evo sad je vreme slava, pa jedna mala metaforica, znate, zaustavili, sad su opet kontrole i to, zaustave Lalu, vozi porodicu, kažu, odakle idete, kaže, Derane, nije da te se tiče, ali idem sa slave. Kaže, ste pili, pa kaže, pomeri se s mesta, pa normalno je na slavi da nazdraviš, da popiješ i to. Pa kaže, jeste pijani, kaže, pogledaj ove sede vlasi, pogledaj ovu čega, jer bi ja vozio pijan porodicu. Pa kaže, niste trezni, niste pijani, šta ste? Kaže, taman sam. E vidite, to taman sam je poenta. Sretan čovek je taman, ali mora biti po meri. Znači dobro je ovo moja mera. To je ono, znate, kada se nađu sadista i mazohista. Pa ovaj viče tuci me, ovaj viče je baš neću i svi sretni. Jasno, svako ima svoju meru. Da, ja moram samo da jedan citat ubacim. U čitanci, izvinite, u čitankama smo imali u školi, onoj osnovi bila je neka varijanta košulja sretnog čoveka, sećate se? Pa su po carstvu tražili košulju sretnog čoveka jer su vračevi rekli ako car koji je na samrti obuče tu košulju da će biti sretan. I po čitavom carstvu se razlegli i ne mogu da nađu niko ko kaže da je sretan. I vraćaju se pokunjeni i vide na livadi čovek kosi, sunce i to, on peva, pod drvetom žena sprema neku marendu, neki doručak, dečica se igraju. Kaže, pevaš, kaže, kako ne bi pevao, sam sretan. Au, sretan si čovjek. Kaže, kako ne bi bio sretan, pogledaj, deca, porodica, žena, ovo, ono. Kažu, znaš šta, car umira, jedino ga može spasti košulja sretnog čovjeka, daj košulju. Kaže, nemam. A nema košulju. Pa šta ćemo? Kad ste rekli da je jedan od postulata sreće i okruženje, odnosno ekologija, da tako kažem, evo da citiram Marksa, sreća čitavog društva preduslov je sreće svake jedinke. Dobro, to je možda malo idealistički, ali jeste na neki način možda lakše biti srećan ako živiš u jednom prosperitetnom okruženju gde oko tebe ljudi zaista nisu ubogi. Ali nisi mi odgovorila malo pre, Sanja, ko lakše oprašta prevaru, pošto sreća u ljubavi jeste jedan... Neko povratak nevernika u vazu, to si me pitala. Da, pa to su delovi gde sam ja uglavnom pisala o ispovestima publike za koje sam rekla da mi duša otvarate kada se kamere ugase. Oni nisu spremni da tek tako stave svoj život na tacu. Jesi napravila neku statistiku? Ima i žena i muškaraca koje su i tekako oprostile prevaru i jedini razlog zbog koga su to činili su deca. Zato što nisu mogli da se nose sa činjenicom, to je baš jedan tata meni pisao to pismo i rekao je stvarno nisam posle izvesnog vremena mogao da se nosim sa činjenicom da mi deca spavaju pored mene i noću dozivaju majku, ja sam preko toga prešao i žena se vratila. Onda postoje žene koje su govorile ja sam oprostila, ali sam čitavog života ostala zla i pakosna. I nikada to suštinski nisam mogla da oprostim. Ali i to mi je jedno pitanje. Znači, ima različitih ispovesti, zaista. Može li se biti srećan ako se stalno nekome za nešto svetiš? Ne verujem da su se one svetile, ali one su kao oprostile, ali suštinski njihova duša ih i dalje boli i one kažu da su zbog toga ostale čitavog života zla i pakosne. Tako da ima tu... Da, ali verovatno kroz to su, kad kažeš zla i pakosne, misli se vraćale su mu milo za drago. Pa moguće na neki način. Sad nema baš do detalja ispovesti. Ali u tome očigledno nema sreće. Ali tu je isto neka mera sreće. Znaš, on vidi tu decu koja su srećna, zadovoljna, smeju se jer je mama došla i to je za njega neka mera njegove sreće. Sad, da li on i šta žrtvovao u svom životu da bi gledao tu sliku, to ne znam, ali uglavnom je tu bilo reč o deci, iskreno. Znači, sve ostalo ima veze samo sa sujetom, ja mislim. Da, doktore, a šta? Nije stvar samo sujete, znate, to je, naravno, krenuli smo u veoma široku temu gde generalizacija je malo problematična. Ali uglavnom je zbog dece bilo. Ali da vam kažem, da li su u pitanju deca, da li je ekonomski faktor, da li nešto treće, za mene, ako bih gledao sada ispred zagrade, je pre svega izgovor. Izgovor, zato što zona komfora, pazite, nije spreman da pogleda činjenicama u oči, da kaže nisam u stanju ni kajganu da napravim, ili navikao sam da me neko greje leđa ili da mi donese kafu. A to je strah od promene, pazite, generalno strah od promene. I onda, znate, ja zbog dece, ja zbog ovoga, ja zbog onoga, onda kao nema veze. Kad deca odrastu, onda ćemo, jel da?
a onda baš nije više zgodno i tako dalje. Slažem, ima tu dosta zone komfora. I naravno, da povežem prethodnu i ovu temu, pitanje okruženja, znate. To vam je ta priča. Ja sam se kretao u puno sportskih krugova, bio trener i tako dalje. Znate, pa kao i sada među ovim novokomponovim biznismenima, kako ja volim da kažem, vi imate sad taj fenomen gde je taj takmičarski duh, sve Tarzan do Tarzana, gde se osjećaš na neki način kao izrod zato što nisi u nekom filmu i tako dalje. I moram priznati da je toj gravitaciji teško odoleti. Ali teško je da ti nekako imaš toliko jak integritet u različitim fazama svog života, da to što društvo nameće ne utiče na tvoj lični doživljaj samog sebe. To sve ima u mojoj knjizi. Ali život je penjanje uz stepenice, plivanje uz maticu. Prema tome, ako znaš da plivaš, nemaš problem, ako znaš da plivaš i znaš gde plivaš. Ako ideš u stepenice, bez obzira koliko stabilan bio i tako dalje, dobro je da znaš da postoji gelender za koji će se prihvatiti ako nestane svetla ili se oklizneš. A kako sad tumačite to? Kad čovjek zna, ali pazi, kad ja znam ko sam, šta hoću i znam šta su mi hijerarhije vrednosti u životu. Izvini, vi ste veoma lepe, veoma atraktivne, privlačne žene, ali ja vas ne mogu da vidim kao seksualni objekat zato što sam ja, ili subjekat, oprostite, zato što u mojim prioritetima ja kad sam podvukao crtu i kao prvoborac seksualne revolucije i kao ovakav i onakav šareni muški, ja sam došao u situaciju da sam rekao to, moja žena, to je za mene vrednost, to je za mene i životni i seksualni partner, ali ja to negujem. I to je ono što ja kažem mojim đacima, klincima. Kažem, deco, toliko vremena, koliko potrošite na lelemuđenje, palamuđenje, na čašćavanje, na fascinaciju i to, da uzmete i da brusite odnos sa jednom osobom. Ne da bi napravili brilijant, nego bi se sve cakali nogom u stražnjicu koliko ste sretni i zadovoljni. A recite mi, molim vas, sad kad sam bila u Dubaju prošle godine, kod njih je otvoreno ministarstvo za srećan život i postoji ministarka za srećan život. Jeste to znali? Nisam znao, ali mi je drago. Žena je ministarka za srećan život i ona ima svoje mesto u vladi, ona sedi, ona se pojavlja na televiziji i njena osnovna uloga je da učini da žitelji Dubaja budu srećni. A kako? Šta je kod njih imaju različite programe. Znači, druženja, povlastice, najrazličite. To je ozbiljan program, ljudi. To je ministarka. Ministarka za srećan život. I ona je, baš kad sam ja bila na naslovnim stranama svih dnevnih novina. Sticajem okolnosti sam nekada... Kao što mi imamo ministara za infrastrukturu i tako dalje. Šta mislite da naše ljude ovde najviše čini nesrećnim? Šta bi bio posao našeg ministarstva za sreću? Ja mislim da treba da nauče da uživaju u svom životu kakav god daje. Prvo da vam kažem, kad ste Dubaj spomenuli, sticam okolnosti, sam ja tamo nešto radio, boravio. Pa to ti je primjer. Ekonomski preduslovi su malo drugačiji. Slažem se. S druge strane, znate, kada čovek ima neki svoj minimum koji mu je, da kažem, zadovoljio ono po Maslovljevoj piramidi, onu fiziologiju i tako dalje, onda može da se bavi srećom kao nekom nadgradnjom. Ali verujte mi, to vam govori o tom apsurdu da su oni najbogatije društvo, ali mi je baš bilo neophodno ministarstvo za srećan život. Pa dobro, očigledno, pasite, to je upravo ta teza da i najsretniji, najbogatiji ne znači da su sretni. Zato sam to i pomenula. A sticam okolnosti znam šta je u pozadini, je li tako? Šta je u pozadini osjećanja sreće. I fakat je da mi je onda jasno zašto kod nas i da sada, da neko uzme i da podeli svakom domaćinstvu po 100.000 eura, to još uvijek ne znači da bi ljudi u Srbiji bili bar za nijansu sretni. Sigurna sam da ne, zato što vam je to u Dubaju potpuno normalna situacija. Da, oni imaju. A šta je u pozadini, doktore? Je li to fiziologija u smislu šta imamo? Biohemija. Biohemija. Šta imamo znači hormona? Sreća je interpretacija osjećaja koje je pre svega stanje, biohemijsko-hormonalno stanje našeg mozga. Ja sam se, nažalost, time bavio iz obrnute priče, jer sam napravio najveću banku mozgova na svetu, uparujući mozgove oni koji su se samoubili, skočio s visine, recimo, i ono koje je zadesno, koje je slučajno pao. Pa po polu, po rasi, po uzrastu i tako dalje, da je kad pogledate biohemizam ta dva mozga, ko da nisu ista vrsta homo sapiens. Sreća je posljedica, u stvari, interakcije i našeg doživljaja jedne oluje 4 suštinske supstance u našem mozgu.
Prva stvar, mi smo luzeri zato što prihvatamo da kad nešto radimo, ne završimo to što radimo, samim tim nemamo kolateralnu dobit, a to je povećano samopouzdanje, samopoštovanje i motivaciju, koja generiše beta-endorfin. Znači, meni ne treba eksterno da se fiksam ako sam pun, evo vi radite ovaj posao koji radite, vi kad to uradite dobro, vi se osjećate kod imate krila i tako dalje. Pa jeste, i Snežana i meni je posao možda jedan od najlepših segmenta života pored majčinstva. Sljedeća stvar je dopamin. Dopamin, gde to što se promeni ponašanje na tim sinapsama moždanim, pojavi se dopamin u višku, to je hormon ljubavi. Jeste, jeste. Prema tome, pravi, uspešan, zadovoljan čovek, on nije ktitor, nije humanista zato što će mu biti odbitna stavka poreza, nego zato što osjeća potrebu da bude u onom biblijskom ruka dajućega ne oskudeva, pa onda imate povećan nivo serotonina, hormona sreće, plus povećan nivo oksitocina, orgazmične senzacije zadovoljstva. U frigidnom svetu, kada imaš još generator u glavi i koristiš generator tih senzacija, onda ti je lepo. Jeste. Neke od tih stvari možemo provocirati sami, a neke, to što ja pijem kafu, neka našu režiju ne sputava, dobri smo domaćini, mi na ženskoj, nego su gosti svoji već popili. Tako da vidim da izbjegavaju da me slikaju, pa rekao, slobodno. U svakom slučaju, hoću da kažem da neki su rođeni i da po prirodi imaju veći kapacitet za sreću, a neki manji. Postoje ljudi koji su depresivni, ne zato što su nešto pogrešno razumeli, nego zato što stvarno imaju manjak nekih supstanci u organizmu. Nije baš tako. Ja isto mislim da ne. Nije baš tako. Zato što mislim da ti hormonima možeš da radiš. Bebe, da se mi razumemo, rađuju se bebe. Ne rađuju se ni pametni, ni glupavi, ni ovakvi. Ali neke stvari se leče lekovima, medikamentima. Pa zašto se leče? Zato što je lakše eksterno nego interno. Ali ja mislim da je tu sport koji to najviše proizvodi. Pa dobro, zato što beta-endorfin i to ide, ali da vam kažem na ličnom primjeru, pošto je ovo ženska televizija, pa se malo osjećam između vas dve kako te hormone da proizvedemo, a ne samo da je sport. Evo sad ću vam reći iz ličnog primjera. Ja sam rešio da ostavim u zenitu svoje prakse. Znači, na profesuri, predsjednik društva lekara, svetski eksperti i tako dalje, da ostavim medicinu, sve što sam radio, zašto sam u jednom danu 7 džudista koje sam ja podizao u onim ratnim godinama imao na obdukcionom stolu. I ja sam shvatio da sam ja depresivan, granično depresivan. Da. Ali ste imali i objektivnu okolnost? Ja sam shvatio da imam alternativu sljedeću. Ili da navučem neku, da li hemijsku, da li fizičku ludačku košulju, i da budem trajni zavisnik od nekoga ili nečega, ili obrnuto, da ja stvorim ambijent, da ja napravim saksiju u kojoj ću ja procvetati. To vam je to priča. Ja sam se opredelio za to drugo. Ja sam postao motivator. Ja sam klatno iz jednog ekstrema podigao na drugi, gde 10.000 ljudi dođe tamo i do orgazmične senzacije doživljava da moji predavaju. Ja mislim da je isto problem u našem društvu što se ljudi ušuškaju u tu zonu komfora. I onda ne žele ništa da promene. Lakše im je da pričaju, nego da stvarno se pokrenu. Iskreno to ja mislim. A imaš i ono što oni ne razvijaju, to zadovoljstvo duha. Eto sad ću ja opet malo da citiram Budu. Kaže Buda da postoje dve vrste zadovoljstva, odnosno sreće. Telesno zadovoljstvo i duhovno zadovoljstvo. Sad, budisti smatraju da je zadovoljstvo duha, odnosno sreća duha veća. I to je činjenica. I na duže staze i generalno kod nas ljudi, naročito rekla bih ovi mlađi ljudi, uopšte ne razvijaju svoj duh i ja ne znam što bi rekli gde će im duša. Odnosno, interesovanja i neka druga vrsta uopšte potrage u sebi za srećom, za izvorima, inspiracije. Ali i to su okolnosti koje tako nešto čine. Oni to rade da bi se uklopili u čitavu tu njihovu generaciju. Znači, ne možemo sad ti ja da očekujemo da tvoja ćerka počne da štrika i da veze goblena umjesto da je na tabletu, a da Strahinja po ceo dan čekićem zakiva sa dedom ekser. Ne može, to nije njihovo okruženje. Muška posla. Da li me razumeš? To nema šanse više da se desi. Mnogo je teško doleti toj gravitaciji, znate. To većinska gravitacija. Međutim, fakat je da je upravo društvena obaveza i odgovornost da stvori uslove da te prve 4 ključne godine života da ta deca dobiju pravu intonaciju, jer od prvog koraka zavisi putovanje. A šta to tačno znači? Šta to znači? Pa evo reći vam šta konkretno znači. Varijanta gde u ime neke rodne ravnopravnosti ili nečega vi majku
obavežete da treba da relativno brzo posle porođaja krene da radi, u varijanti u kojoj napravite radno vreme gde praktično za decu nema prostora i vremena, u varijanti u kojoj date decu nekome ili nečemu, da od malih nogu, kad treba se formira, upada u nekakve mašine za mlevenje mesa. To su sve grehovi, da se razumemo. Ja radim po znam kad kažem do 4. godine, meni su govorili do 4. godine šta si uradila, uradila si. Pa jeste, ali vidite, ali mi pričamo natalitet, mi pričamo ovo ono, pogledajte, pomerite se samo 400 km severno i vidjet ćete da tamo u Češkoj, u Slovačkoj, da je stimulisan razvoj te mlade biljčice tako što majka 3 godine je na plaćenom odsustvu. Ovde se priča natalitet, izumiremo 70.000 ljudi ko ode, ko ovo. Ali za to vreme opet baš ne sedi po kafanama jer nema preča posla. Pa znam, ali to se može rešiti, da se mi razumemo. Šta je srpski, recimo u tvojoj knjizi, Moja mera sreće, šta je jedno poglavlje ima zanimljiv naziv? Zove se srpski predgračni ugovor, jeste. Da li ti meni veruješ da ja sve što sam napisala šansa da se setim šta tu piše? Ali postoji teze. Jer su o tim srpskim predgračnim ugovorima uglavnom govorili u mojoj emisiji Oni mudriji. Govorio je Drana Crnčević, govorila je i Ceca Vojković, govorila je Vesna Čipčić. To je ovo što sam rekla. Žena 3 godine ne radi, a muškarac okolo banči i zadovoljava svoje sekcije. Ne, ali nije stvar u tome, da se mi razumemo. Pa ja mislim se toga žene najviše plaše. Izvinite, doktore, samo da citiram Sanju Marinković. Muškarci svoju pravu prirodu pokažu tek kada je žena zasigurno njihova, kada se venča, kada rodi dete, kada je posvećena njemu i porodici. To je živa istina. Da. Jel se vi slažete sa tim? Slažem se, ali pazite, premisa je loša u startu. Zašto? Ne mislim premisa knjige, nego premisa života većine ljudi. Ali to je istina. Zato što se svodi, ovo što ste tamo napisali, svodi se na ono što jedan moj prijatelj, doduše samo kad je pripit, pa pred ženom svojom kaže ti i ja imamo zajedničku ljubav, oboje volimo mene. Razumete? To su nedonošići, to su nezrele ličnosti, to su narcisi koji su u stvari šuplji i onda imaju potrebu da u majici... Svaki drugi je takav, ako ne u početku, onda kasno. Pa jeste, ali sve to ima veze i sa prethodnom temom. Da se razumemo. Nije imao mamu, pa mu u ženi, nije mu jasno šta je u ženi traži. Jel traži partnera, jel traži onu drugu polovinu celine, što je pretpostavka prvo da zna šta je celina, šta hoćemo. Znate, meni kad dođu pa imaju bračne probleme, pa kažu ajde pomozi, ne znam šta, ja kažem dajte prvo jedan pak papir i 3 boje flomastera. Piši kako ti vidiš život, piši kako ti vidiš, ajde onda 3. bojom ono što vam je zajedničko. Zato što u startu krene kilavo i onda šta? Iz lošeg, pa može samo biti gore. Da, ti kažeš... Kaži ti bolje, hoću nešto da pitam isto, vezano za Snežanu, ja često o tome pričamo, a pričaju i naše koleginice koje, recimo, nemaju partnere. One kažu, nikada ga neću naći, zato što su svi oko mene postali homoseksualci. I to je glavno. Jer su muškarci postali homoseksualci ili mi samo takve privlače? Ma nema to veze. To nema veze. Ili jesu postali ili nisu? To su prazne priče. Zato što prvo smo negativni, jer je lakše biti negativan nego pozitivan. Joj, da vam kažem, ja izlazim u grad često u poslednje vreme. Samo da vam kažem. Sad možda će da zvuči prozaično, ali stvarno, bilo koji bolji restoran ili klub. I Snežana i ja smo okruženi sa najboljim frajerima. I verovatno žene koje nas posmatraju, one misle, wow, blago Snežani, blago Sanji, najlepši frajeri su oko njih. A oni su svi homoseksualci. Ali možda i nisu, samo su isuviše okrenuti sami sebi. To je taj narcizam savremene kulture. Neki od njih uopšte nisu homoseksualci, ali se oni toliko dive sebi. I slažem se. Toliko viđu mene jadna. Da citiram braću Crnogorce, ne misleći pritom ništa nacionalno, nego mi je simpatično da viđu mene. Jeste. Kao gledaj kakav sam. Svi, to samo mi tako primećujem. Ne da vam kažem, ja tu imam sasvim drugačije percepcije, možda iz činjenice da sam puno vremena provodio po San Francisku i u tom okruženju. Hoćete da idete malo po beogradskim klubovima pa da nam objasnite? Znam, ali radi se o sledećem. Znate, sve što se potencira postane vidljivije
I u moje vreme su ginuli ljudi po putevima, dešavala se nesreće i to, ali nisu dominantne vesti bile crne hronike. Tako je i sada. Da se razumemo. Zašto treba za odnos među ljudima da bude njihovo seksualno opredeljenje ili usmerenje uopšte bitno? Ali u sistemu gde zamena teza i senzacionalizam su dominantne, gde u kraju znate bolje nego ja da je vrednost informacije tim veća što je verovatnoća manja, se time barata iz dnevno-potrošačkih razloga i tako dalje. Ali, doktore, izvinite da bismo se vratili na temu. Znači, nije tačno. Ne, ja to uopšte, kako kažem, nemam percepciju za to. Pa niste bili, vi samo ne rade na odnosima, znate. Ne, ali shvatate, ne involviraju se. To kakvo je nečije seksualno opredeljenje, ako ja nemam interes koji je seksualni vizavi te osobe, meni nije u sferi. Znate, to je ko kad dođe onaj pa kaže svojevremeno, kaže, nisu me primili za pikera na televiziji, nisam član DSSS. Jasno. Mislim, ne veze, to je zamena teza. U suštini, stvari poenta je u tome da ljudi jednostavno ne ulaze ni u kakve vrste odnosa, pa ako su seksualni isključeni, mogu da ulaze u vrste odnosa duhovitog ćaskanja, druženja, ne znam šta. Ne, svako ostaje zatvoren u sebe. Slažem se. Pa izgubio se moralni kod, da se mi razumemo. Od koga je mogo da vidi? Od tate i mame? Ja hoću da, samo još nešto, doktore, da kažemo bitno, a to je kako te što ste pomenuli crne hronike, odnosno činjenica da nam svaki dan počinje nekom ružnom vešću, jer dokazano je također da mozak teško pravi razliku između onoga što mu se stvarno desilo, što je doživeo, i onoga što je video na TV-u da se desilo. Naročito nas, majke, izuzetno pogađa kada vidimo da je neko, evo onak dečaka što su ubili u dogovorenoj tuči, da je neko zlostavio. Kad vidim, ja sam jutros videla na televiziji snimak koji ilustruje neki razgovor u studiju, gde tuku neku devojčicu, druge dve gaze, udaraju, šutiraju, ostali stoje. Znači, ja sam i sad u šoku od toga. Znači, kako da se mi odbranimo? Dakle, okej, mediji puštaju informacije. Vi u ovoj knjizi dajete konkretna uputstva kako da se mi odbranimo od toga da nam dan počne lošom vešću, lošim usudom. Da ga ne pustimo televiziju. Zato smo Jelena i ja napravili knjigu koja ima, da kažem, 3 paralelne niti. Pletenica jedna. Prvo su mozgalice. Počne dan nekom pametnom mišlju o kojoj ćeš razmišljati. Pa dam svaki dan neki primer. Pa u kraju ne razmišljaš čemu hoćeš, ali nemoj da bude prvo da čujem, ne znam, ko je koga ubio, ko je koga prevario, ko je koga pokrao i tako dalje. Sljedeća stvar je, onda imamo štimalice, afirmacije, naštimaj sebe u bipolarnom svetu da je i Bog, i đavo, i dan, i noć, i yin, i yang, i tako dalje. Opredeli se, naštimaj se. Može imati Stradivarijevu violinu, ali ako nije naštimana, zvuči gore od čemana. Na primjer, šta je afirmacija? Afirmacija je jaki iskazi u sadašnjem vremenu. A je u vezi sa samim sobom ili ne? U vezi sa samim sobom. Na primjer? Ja sam sretna, ja sam lepa, ja sam pametna. A to stvarno može da upali? Pazi, ali što si u tome, pošto 4/5 naša ličnost je podsvest, ako ja sebe kodiram i kažem baš sam budala, za moju podsvest koja je moj duh i čarovnja... sebi govorim. Pazi, ali pojenta je u sljedećem. Kada kažeš baš sam glup, recimo. Moja podsvest ne poznaje drugoga, za moju podsvest ja sam etalon svega. Gazda je u pravu. Čini sve da se šlihtaš gazdi i onda kaže, kako mi se takve gluposti dešavaju? Pa to si tražio, u sakrament si pošao, sakrament si našao. A kako ja onda treba da ustanem ujutru i dok spremam dete za školu, šta da kažem sebi? Pevuši. Danas mi je divan dan, danas baš sam sretna ja. I onda izađeš na ulicu i stojiš na autobuskoj stanici i iz vagaša onog te zapljusne prljava voda i nema veze, ti si bila u plusu pa si sa 70 pala na 30. A kad se posle iz toga probudim i shvatim da sam... Ne može da se probudi, pa u tome i jeste što sve je navika. Naš život je navika. Prema tome, to je kao kad uđeš s nekim u brak. Znate kao onu babu kad su pitali kako je 75 godina uspela da živi u sretnom braku? Znači ja mogu da ubedim sebe da mi je srećan život. Kaže, baba kaže, znate, ali mi smo se venčali u vreme kad se nije menjalo i bacalo kad ne valja, nego se popravljalo. To je ta priča. Nije stvar ubeđivanja. Stvar je upravo tog biobehavioralnog, te indukcije, gde se ti iznutra promeniš.
I to 90 dana. I koliko tako puta pa će biti 90 dana da minimum promeniš 90 dana u kontinuitetu da bi promenila naviku. Dobro. Ti možeš sad da ugasiš cigaretu, kažeš ovo je posljednja u životu, ali moraš da istraješ 90 dana. Pa jesi. Isto ko što možeš biti... Evo, ja ću da probam. Pazi, ali možeš biti među drogošima, možeš biti među pušačima, ali ako nećeš da zapališ... Čekaj da damo gledalcima dalje uputstvo. Dakle, dobro, počneš dan sa afirmacijom. Onda imamo stvari koje nas vraćaju u neku našu realnost, ali željenu realnost. Zašto volim svoj život? Zašto voliš to što radiš? Tako svaki dan? Svaki dan. Dobro. I to novo. Svaki dan. Ali ako ja stvarno volim to što radim, imam nešto drugo što ne volim. Pa znam, ali ćeš otkriti jednog dana, otkrićeš da možda ti to više ne voliš. Ali onda imaš crno na belo. Zašto menjaš? A ja to treba da pišem. Apsolutno. Da, ovo je radna sveska. Dobro. Onda imaš zašto se raduješ današnjem danu. Da. Jer pazi, ona priča od maločas. Devojke pa ne mogu nađu muške i to. A zašto? Pa zašto ne znaju šta traže. Da, da. 19 od 20 žena. Znači, 95% Ona hoće nekog frajera, ne zna kako hoće. Ali pazi, ne, ali ona zna šta neće. Ona zna da neće da pije, neće da se kurva, neće da bije, neće da se kocka. Kada je pitaš šta hoćeš, o tome nije razmišljala. Pa Boga mi, ove moje drugarice, one sve znaju šta hoće. Ovi Snežana, ti bi znala da kažeš šta želiš. Da, evo, ja sad znam šta želim. Pa ne, ti sad stvarno znaš, sigurno sam. Ne, tako i zaista mislim da je istinito ono kada zamisliš muškarca kakvog želiš, da će ti se takav i pojaviti. Ali to ćemo, Sanja, da se nađemo za sledeće izdanje ove emisije. Hoću samo da damo dalje uputstva gledateljkama. Znači, zašto volim svoj život, to je još jedna lista. Zašto se radujem današnjem danu. Dakle, ne radi se o tome da je svako prepun sreće i presrećan, ali uvek možeš da nađeš ono što voliš. Malu srećicu, ja. To je ono polupuna ili poluprazna čaša. Da promeniš perspektivu. I imaš onda zašto volim to što radim i imaš današnje odluke. Tako je. Na primjer, što su to danas? I to dve odluke, jedna mala, obična odlukica, koja je kao šibica, koja te motivacijom podiže sistem i nešto veće. Danas neću jesti ništa od testenina zato što sam nezadovoljna jer se danas, ne znam, do 5 sati neću popiti, ne znam, nijedan špicel ili ne znam šta. Ili ne znam, i onda odluka, više neću čačkati nos i praviti kuglice od slina. Koja je teža odluka, ali pa da se razumemo, mislim, ja sam vrlo pragmatičan. Jer nije problem odlučiti. Problem je istrajati. Zato što ljudi ne shvataju ni semantički. Odlučiti, decision, nešto od nečega. Na kraju imamo žurnal današnji. Pre toga si propustila, imamo 10 stavki inventara. Šta je to što znam ili umem? Inventar, da. Jer mi se divimo, jao što dobro izgleda, jao što ima lep auto, vidi ga što je pametan. A naša podsvest onda kaže, pa kad ti se diviš peri, što ne budeš pera, neću da te služim. Da. A podsvest naša zna nas kao najhaj i mi moramo da je damo hranu. A hrana je, vidiš, to umem, to znam, kad posle 3 meseca prelistaš to i vidiš bezmalo 1000 stvari koje znaš, umeš. Nema veze, znam da vežem petle, da operem zube, da se očešljam. Da, ali znam i ljubi ga majka. da popravim daljinski upravljač. Ti si sebi resurs. Osnovni resurs. I na kraju žurnal, a to je rekapitulacija dana. Tako svaki dan da imaš taj vid. Tako je, srećo moja. To je zato što je sreća napor, draga moja. Ako želiš da budeš srećan ali sad ima i dodataka. Možda se trudiš. Hoćeš brak, hoćeš stabilnost, hoćeš to. Svaki dan, bar 3 argumenta zašto voliš tog stvora. Jer život je plivanje uz maticu. Da. Ako to ne radiš, entropija pojede. Ništa se ne treba podrazumevati, ali jednog dana se probuješ, kaže, šta radi taj krokodil sa mnom u krevetu? Zašto vi ne napravite jednu emisiju da svi koji se sutra venčavaju kod matičara dobiju tako jednu knjižicu? A ne da im tamo čekavate... Nije stvar u emisiji, nego je stvar u tome što... Ne u emisiji, nego misiju. A misiju? Ja bi to stvarno uradila. A kome to treba? Svim bračnim partnerima. Ne, onima koji odlučuju, ne shvatate, onima koji odlučuju od kad je veka, od kad je sistema, država i tako dalje, ne odgovaraju pametni. Da. Izvini, molim te. Tako je, ali svako ima pravo da odluči da bude pametan. 80% ljudi su teletabisi. Jesu.
htela bih da još jednom podvučem reči doktora Nika u njegovoj opasnoj knjizi koju je napisao sa suprugom Jelenom. Neuporedivo je lakše biti negativan nego pozitivan. Dakle, to je naučna činjenica. Dakle, vi morate da odlučite, ili što kaže Jovan Dučić, onaj ko misli da je srećan, on je stvarno srećan. Jeste, to je. Ili ti ono što se popularno kaže, kakve su ti misli, takav ti je život. Prema tome, ako vi odlučite da ćete imati pozitivan pogled na svet i da ćete se menjati, to je već dobar put ka sreći. Isto tako, hoću jednu naučnu činjenicu da podvučem, a to je svaki sistem u vremenu ima tendenciju da padne sa energetski višeg na energetski niži nivo. Znači, to je ta entropija. To je ta entropija, da. Znači, to je ono što ste rekli, da se stalno penjemo u stepenice. Da, taj put ka sreći je stalno napora. Ne možeš biti bez veze srećan. Sem ako ti je baš Bog dao tu neku hormonsku sliku. A drugo, ja bih sad za sam kraj samo da damo nekoliko uputstava. Šta je to nešto što možemo, čime možemo da podignemo sebi svakodnevni nivo ljubavi i sreće? Naprimer, moj predlog je kućni ljubimac. To je zaista neverovatno. To je toliki jedan izvor hormona sreće i zadovoljstva koji, pod uslovom da nije neki prgavi namćur. Ja imam dobrog psa, zaista. Toliko je mazna, divna, da ona kad dođe tu pa se ovako podigne se šapicama. Pa čim maziš psa, to je dokazano, ili mačku, luče se hormoni, sad vi recite koji. Dakle, šta su sad to neke instant za kraj od Sanje i od doktora? Možda bolje doktor. Pa dobro. I meni bi trebao jedan doktor. Ovo je malo po meni, znaš sad, primer koji si dala nije primer... Rada na sebi. Ne, nije primer onoga što ja, da kažem, učim ljude kao neka opšta priča, a to je da ne traže eksterno dok ne nađu interno, znaš. Jer to je varijanta kao tako sam nesretan. Otkud znaš da si nesretan ako nisi sebi definisao šta ti je sreća, znate? I nisi pokušao da budeš srećan. Moja prabaka sa Senjaka je bila veoma sticem okolnosti pred kraj života siromašna, ali ona se kablarskom spuštala svake subote dole do pivnice i popila je čašu piva. Ona je živela za tu čašu piva, vrlo težak život, ali joj je to bila metafora sreće, znate? I to je to. I zato ne treba osuđivati ljude oko nas, zato što, eto, zadovoljni su, a recimo su ili siromašni. S druge strane ima i lažne sreće. Znači, ovo kad ste pričale, pa mi je direktna asocijacija iz muškog ugla. To je najveći problem savremene današnjice, ta lažna sreća. Ali pazi, ali iz muškog ugla, sad jedan savjet gledatelja, kada naprasno muž postane po vašoj volji, ljubazan, strastan. Ne. Kada se to desi akutno. Znači, ne tako što ste izevoluirali u to, nego se desi akutno da znate da imaš valer. Znala sam. Zato što svi mi imamo onu unutrašnju, onu intrizičnu savest i kad prospemo sirće, što kažu u Vojvodini, kaže onda krene griža savesti i onda odjedanput sicom miso. Ali onda imate i one žene koje prihvataju te skupe Louis Vuitton torbe kao kompenzaciju za noći bez seksa, pa baš ih briga. Imam ja prijateljicu koja... Zato ti kažem, tako da ima tu svako nađe... Tako da ni njih ne treba osuđivati. Pa ne, zato kažem, svaka krpa nađe. Sve zavisi. Jedan prijatelj kardiohirurga na zapadu koji žena je otkrila da svaki put dobije novu bundu i kaže 11. je na redu, nada se da će ove zime dobiti, tako da... Dobro, evo, moramo da završavamo, iako bih ja o ovome još dosta dugo imala da pričam, pa zvaću vas opet i evo možda da završimo nečim što je također jedna od motivacijnih misli koje je doktor Nik izdvojio, jedan od citata, prošlost ne možete da izmenite. To sam ja rekla isto. Ne budite nesrećni zbog prošlosti, ali je budućnost uvek u vašim rukama. Hvala vam još jednom. Sreće nikad kraja. Evo, ja se sad tako dobro osjećam. Tačno osjećam kako mi se luče hormoni zadovoljstva zbog dobro obavljenog posla. Hvala još jednom. Hvala što gledate Žensku TV.